Kada nepravda postane zakon, otpor je tvoja dužnost. A u tom pogledu, danas ulica i danas ono što imamo i nazovemo van institucionalno, institucionalnije je, legitimnije je i u krajnjoj liniji potpuno zavređenije i opravdanije nego ona skupštinska sala u kojoj se onako ponašaju poslanici i onako se ponaša režim. Znate, mi ne možemo doći u poziciju da kada jednostavno gledamo oko sebe i formalizujemo stvari i kažemo, pa dobro, parlament je taj, institucije su te, nemojmo ulice i tako dalje, pa molim vas, mi danas imamo situaciju da ne govorimo o regularnim uslovima u životu. Mi danas govorimo o vanrednom stanju. Ovo je vanredno stanje u Srbiji. Ovo nije regularno stanje. Ova situacija, dakle, nama govori u prilog činjenici da, znate, ako vi imate spremnost između 50 i 100 hiljada ljudi da svakoga petka ili svaki put gromoglasno ćuti i šalje takvu jednu poruku, i to se čini već, evo, peti put zaredom, između čega se dogodio i neki najveći miting u istoriji, koji je, mislim, sedmi u svom, po svojoj masovnosti. Ja vam kažem da danas ta ulica je vrednija od parlamenta. To ne znači ni na koji način da je parlament mesto nelegitimnosti, mesto mržnje ili mesto nasilja. A mislim da danas to jeste. Danas je nasilje najviše izraženo baš u institucijama, ovako i kakve jesu. Silovane i unakažene. Nema danas institucije u Srbiji. E, to je oteta pravna država. Jer pravna država podrazumeva snagu nezavisnih, u potpunosti autonomnih i po svakom smislu te reči, a uređenom, sistemski uređenom, pravilu da je zakon jednak za sve. Danas u Srbiji zakon nije jednak za sve. Mi danas živimo takvo vreme koje mi se čini Srbija nije živjela nikad. Osim, ja mislim da čak ni u vreme okupacije. Od 1941. do 1945. u Srbiji je bilo više zakona nego što postoji danas.